jedna grupa, ovo je druga grupa, više i srednja grupa, zajedno da budemo. Igraju složenije koreografije, brža muzika, kaže se veće umeće tehničko, znači više se ocenjuje tehnika nego kao za početnike. Ali mislim koliko vidim, oni su svi ovde sjajno naučeni. Tako da imam velike aplauze za njihov trud, za naše instruktore koji su se stvarno potrudili da ovako svi danas lepo izgledaju. Engleski valcer.